Znači, u ovoj Norveškoj je toliko očajno. Ali, zavisi kako za koga. Samo da se ne okliznem, ne moram baš da upadnem. I pozdrav ljudi, alo sine ovde. I evo, još jednog dana u nama prelepoj Norveškoj. Vidite kako je prelep dan, naravno po norveškim standardima, ali mi nećemo sedeti kući, nego ćemo otići u jednu lepu turu do jednog jezera koje je na par kilometara od mesta gde su smešteni moji rođaci, tako da vidjet ćete kako je lepo čak i po kiši. Evo dok idemo ka gore, inače sad kada je i ovakav dan, Norvežani, mlade mame norveške sa svojim bebicama šetaju po ovoj lepoj kiši, naravno opremljeni vodonepropustljivim materijalima, tako da oni uživaju u svakom trenutku, ali sad danas ih nešto i nema, pošto je sinoć bio završni dan festivala povodom 400 godina ovog grada, Kongsberga, tako da verovatno još i subota, tako da ljudi malo odmaraju, uživaju u svojim kućama, ali mi smo na aktivnom odmoru, tako da moramo iskoristiti svaki trenutak. Ali stvarno, znači okolina grada je prelepa. Možda jedan dan kad bude malo lepše vreme, pa ću otići nekim šumama, ali sad ne bi baš da eksperimentišem, jer vreme može da se naglo pogorša, ali možda može da se poboljša. Tako da vidjet ćemo. I evo, svratit ćemo do njihovog Jokera, što je nešto kao naš shopping-go. Uzim neku kaficu, nešto. Sad ovi njihovi podzemni prolazi. I sad, ako ste prvi put u ovakvom nekom novom gradu, vi imate neku orijentaciju, ali vas oni vode na drugi kraj. Tako da, snaći ćemo se, nije prvi put. Drugi, a ja bih želeo da idem ovamo. A on će da me odvede skroz na onu stranu tamo. Sad ćemo da idemo malo kroz šumu i blato. Jer smo prošli kroz ovaj lepi neighborhood. Nice. Dobro, nije toliko strašno. Nije gore nego prošli put. Mislim, ovo je brža varijanta, jer sa druge strane bi morao da se penjem uz neko brdo, pa onda da idem preko nekog nadvožnjaka. Ovako ćemo ipak ovuda otići. A ovo kakav je teren naslagalo od humusa, kao da hodam na sunđeru, bukvalno. Vidite, mislim i ovo nije divlja, ovo je isto sa neke strane uređeno zato što izlazi, vidite, na park, tu su kuće. Nego mi je glupo sada da snimam baš kad idem kroz ta naselja, ne znam, nekako mi je bez veze. Vidite, dečji playground i evo ga, lagani fudbalski teren. Sad, da, ja bi došao odande, ali bi mnogo duže šetao. Ovako ćemo ići ovim putem, pa idemo tamo i opet izlazimo na trotoar koji ide pored ulice. Se malo penjemo, samo da se ne okliznemo. Ali tu su Salomon.
I po suvom i po mokrom grip je mnogo dobar. I to kao da je neki... Kad izađem kod nekih kući, a ja neću da izađem kod njih kući, je li dole prolaz? Znači moramo prečicom. Dobro, htio sam da istražim malo dalje. Ovo vidi da je skroz dole. Dobro. Možemo mi to, bre. Op. Dobro. Ovo napazim. Imamo kamenja. Pa da ne moram baš i da je... Nisam mi stigao već da... Sad smo tu gde treba da budemo. I evo ga opet još njihov. Podzemni. Šta li grade ovo, bože. Mislim, znam da pre jedno manje od godinu dana ovde nije bilo ništa. Znači, bila je neka šumica, oni su tu sad nešto krenuli da grade. Ali ovo plavo me podsjeća na one kocke što smo imali kao klinci, ali one kineske što se baš dobro ne uklapaju. Nice. Vidite, ovo je neka obilaznica koju su ugradili, ali izgleda da su je završili. Možda i nisu skroz, ali ide tamo oko tog jezera. Sad ćete i da ga vidite. Evo. Sad treba da idemo još malo dole. I s desne strane vodi put ka šumi. I onda puca pogled. Neverovatan. A što je najjača stvar i zadnje 2 puta kad sam bio na ovom jezeru, znači uvek je padala kiša. Njega uvek nekako ostavim kad su ovako ružni dani pod navodnicima, kad ovako je kiša, da odem tamo da zabodem, da uživam. Znači onako mirno, priroda. Evo, prošli put su ovu kuću renovirali, kako su je lepo sredili. Mislim, kuća, evo, ajde, sad krećemo opet s teme, ali, znači, kuće, dvorišta, kako su uklopljene u prirodu, to je neverovatno. Znači, prosto, kao da bi ona stvarno tu trebala, kao da je sama nikla. Znači, tako se lepo uklapa. Znači, drvo, kamenje, pokošeni, ovi travnjaci, ali... S obzirom da je ono još period cvetanja, kao što vidite, znači oni preskaču delove gde još ima cveća. To mi je ono bilo toliko fascinantno, jer evo te vidite tamo na primjer, kako je tu negde pokošeno, onda imaju ovi bedimi, šta oni mogu ladno trimer da uzme i frk i gotovo. Ali ne, oni su ostavili te delove da bi pčele mogle da obave svoj deo posla. Stvarno imaju te neke specifične detalje i onako su baš, znači ono, ne mrzi ga da to preskoči, a ono mogu mi kažem, a boli me, znaš. Tako da, eno ga, tamo je putić gde ćemo se odvojiti. Pogledajte mene, znači, isparavan. Ne koliko sam mokar, nego koliko sam se oznojio i koliko isparavan, jer ove jakne koje su ono za kišu, vrate, kao najlon da nosiš, ali dobro. Naravno, uvek morate biti spremni na ovakve situacije i poneti suvo. Sad, tamo ponosam i ovaj kišobran, ali sam video, tu nisam bio, imaju neke 2 kao pećine. Pošto je, mislim, ovo sve bukvalno rudarski predeli, verovatno su bila neka okna, a možda i prirodno, nisam sad čitao detaljno, jer više volim da vidim u praksi kako to izgleda. Pa ćemo možda otići i do njih, zapalimo vatru, ono ludilo, razumete. I evo, skrenuli smo, znači, čak mislim da možda ima i jagoda. Možda još nisu procvetale, ali znam da sam prošle godine ovde usput nalazio. Što je onako ekstra. Samo da mi nije. Ćemo mi ovde, ja mislim da levo mogu da se probijem na jezero, je sad jedino ako nije nadošlo, ali ne bi trebalo.
Nešto je zabranjeno, ali sad... Ne znam. Kongsberg komune. Vidim samo da je nešto zabranjeno, to je najbitnije. Nećemo ništa raditi što je nedozvoljeno. A ovdje za bajs, znači, vrhunski. Ali ima tu ima još par jezera, mislim, ono, znači, gdje god je imao neki usek, tu je se napravilo jezero. Znači, evo ga putiće, sad razmišljam da li da nastavimo dalje. Da, mislim da ćemo nastaviti dalje malo oko, pa ćemo se posle spustiti dole. Hoću da vidim da li mogu da nađem te pećine. Već se nadzire jezero. Ovdje baš previše snimam, ali vidite kako oni njima lepo naprave svuda po neki taj parking. Znači, to ništa nije specijalno, razumete? Znači, tu je malo prokrčeno, nasuto je full, brate. Vidite, malo drveno klupico. Evo ga, to je to jezero. Šenerud Vanet. Sad, ja i moje čitanje norveškog je veoma kritično, ali dobro. Ali eto, ko zna da čita, može pročitati. Nice. Da vidimo, da obiđemo oko celog jezera. Ipak sam se spustio, vidite, ima i za spašavanje. Čak izgleda da je korišćen u neko skorije vreme. Evo ga jezero. I takvih ima na hiljade ovdje u Norveškoj. Vidite kako su oni njima dao malo skakaonica, malo ovo ono. Znači nije to privatno, to je znači ono državno. Ali ona kućica tamo je privatna, samo da je zoomiramo. Eto ga. Vidite kako je on, brat, napravio. Ima tamo još jedna. A ja obično dođem na onaj deo tamo, samo da vidim da se lepo vidi. Vidite kako je usečeno, kao izbačeno na ono kamenje tamo, vrh. Vidite kako lepo pada kišica. Kako je dobro, brate. Evo, možemo i da zalegnemo, brate. Ali to je verovatno nekih ovih što kampuju ovdje. Tako da, idemo tamo. Idemo tamo, brate. Ipak sam odlučio da malo prisednem ovdje ispod ovoga. Da možda popijem neku kaficu, da uživam ovdje. Mislim, ima... Možda i zapalim vatru, ko zna. Maybe not. Malo sam ga zakačio tamo. Mislim, ne znam čije, ali... Bože moj, poslužit će me da malo odmorim. Ćemo poslije da nastavimo. Ovdje, matrica. Sad, pošto smo malo modifikovali ovo skrovište, nadam se da se vlasnici neće ljutiti. Eto, malo ćemo da uživamo u kiši, u ovoj prelepoj prirodi i u tišini i cvrkutu ptica. Prelepo. I on svežem vazduhu, znači ono... milina. Dok smo tu, bar da se lepo presvučemo, pošto mi je majica mokra. Tako. A malo pre sam pokušao da gurnem, dok nisam stavio ovaj štap, i bukvalno sam seo na to. Sad ovu majicu ćemo iskoristiti, koja nije baš toliko mokra, što nisam puno ono za sedenje. Da malo ugrejemo guscu. Sad, stvari o kojima sam hteo da popričam, dok uživam u ovoj prelepoj prirodi, ovom prelepom jezeru i naravno kiši, jeste 5 stvari koje mi se sviđaju vezano za Norvešku i 5 stvari koje mi se ne sviđaju vezano za Norvešku. O tim stvarima ćemo pričati u narednom videu, a vi do tada bacite jedan subscribe, lajkujte video i prokomentarišite da li vam se sviđa mesto na kome trenutno boravim. I evo da vidite, pogledajte kako je lepo. Naravno, evo ga, hvala kogod da je ostavio ovo, spasilo me.
Vidite kako smo malo improvizovali, malo smo ga nadogradili, ali ostavit ćemo ga ovako za tog ko ga je napravio ili za možda neko ko bude slučajno prošao. Kiša i dalje pada, znači ne posustaje. Biće zanimljivo. Sad idemo da vidimo da li mogu da nađem one dve pećine. Ako ne mogu, ništa, vratit ćemo se, Bože moj. Evo vam isto jedna kućica, a tamo se braća, znači, lagano kupaju. Eno ih na skakonici. Boli ih brigije, brate, što je ovde ovako ledeno i ovako kišovito. Ovde piše da je privatan put. Vidite. Mi ćemo ovim ovde delom. Tamo ima neki potok koji se bukvalno ne uliva, nego se odliva od jezera. Idemo malo vamo da prošetamo, da vidimo šta ima. Vidite kako kiša pada, brate. Sad razmišljam možda i da se vratim. Da dođem, jer baš se raspadala. Mislim da ću da se vratim, a evo, vidite kako je lijepo mesto. Sad ću prvo s ove strane da ga snimim. Pa ćemo da idemo kući, da se sušimo, popijemo neki čaj. Buraz. Da li ćemo ovdje uspeti? Uspećemo malo. Sutra ćemo da uspemo. Jao, buraz. Jao, buraz. Sve. Pokušavam, jao, vidite ovo, jao. Pokušavam. Evo ovdje koren. Tako. Skočim, to. Vidite, evo, brate. Ja hoću da se zavlačim svuda. Ne, vidite ovdje. Da vam pokažem. Malo stene. Vidite kako je lijepo. Ovdje klizavo. Vidite. Evo, procvetao lokvanj. Ali, opet evo, sad ćemo malo prođemo pored ovog potoka. I mislim da bi to bilo to za danas. Ne znam, duše možda budemo otišli negdje kasnije. Ali idem prvo kući da se osušim. Da osušim telefon, jeste vodootporan, ali ne znam da li je toliko otporan. Veliki pozdrav iz kišne Norveške. Ali ipak sam odlučio da vam pokažem moje omiljeno mesto, je samo da nije poplavljeno. Opa. Vidite, pogledajte vi. Sad samo se nadam da mi kamera nije pokisla, pošto sam ceo mokar. Mislim, ne što sam ceo mokar, nego samo da mi lens. Vidite. Nice. Pogled odavde. Mislim da treba da idemo dole. Jeste. Tako je, tako je. Vidite, putići, puteljci, posle ćemo se vratimo ovamo. Opa! Vidite koje probijanje, a? Ja, ovdje čak i ni živo, dobro je, pa smo preživjeli. Nice! Nice! Evo, već vidite s ove strane. Evo ga. Mesto. Jedno od najlepših na ovom jezeru. I ovdje su malo pravili
neki roštilj, grejali se. Vidite. A gde nam je sklonište? Eno ga sklonište. Eno ga tamo gde smo mi bili. Samo da vidim. Evo ga. Ja sam mislio da je to sklonište od nekih što su bili sa kamperom, ali očigledno nije njihovo, brate. Da siđemo malo dolje. Samo da se ne okliznem, ne moram baš da upadnem. Nice. Nek braća se kupaju, pada. Klasični Norvežani, brate. Ali pogledajte onu kuću u daljini, kakav oni pogled imaju, brate moj. Gledaj ono. Pogled na cijelo jezero. Sada smo upalili neke malo fotografije. A sada ćemo se vratiti kroz šumu i idemo vala kuće da se sušim. Jer sam stvarno iskiso. Jeste ovo nepromočivo, ali nije baš toliko nepromočivo. Da vidimo samo s koje strane, evo. Sad ćete bar da vidite koliko je gusto. Evo ga. Nema, brate. Oni idu, trče, kupaju se. Pogledajte vreme. Znači, alo sine, ne budi taj lik. Znači ono, da li je kiša, da li je sneg, da li je sunčano, aktivnost na maks. Sad samo ja ne znam gdje ću dodim. Ali dobro, ja obožavam da se gubim. Mislim, ne možete realno da se nešto specijalno izgubite. Šta li je ono tamo? Bocka mi sad, moram da odem da vidim. Šta je neki naslagano kamenje. Vidite, nešto ograđeno. Vidite. Nešto ograđeno. Sad ćemo da vidimo. Pogledajte ovo. Pogledajte. I tamo ide ka jezeru. Možda mogu da izađem na put ovuda. Možda. Maybe baby pokaže. Evo ga jezero. Ozero. Nice. Da, mogu da izađem na put. I to je stvarno ekstra. Ali ne znam šta je ovo. Evo mi gore neki put. Joj, sad bi išao, svuda bi išao. Zašto da ne ide? Ali ćemo ipak mi ovdje se vratiti kući. Tako da to bi bilo to današnje avanturice. Malo sam vam pokazao ovu prelepu prirodu oko grada Kongsberga. Ovo prelepo jezero, jedno od njih 300 koji okružuju grad. Tako da nadam se da ste uživali. Kao što sam ja uživao ovako mokar po ovoj kiši, ali Bože moj. Znači nemoj da se ponavljam. Zapratite me, lajkujte, pišite u komentarima da li biste vi možda živjeli u Norveškoj i da li biste je posjetili. Lupite zvonce da ne propustite još jednu ovako, znači, ludu i nezaboravnu avanturu sa Alosineom. Idemo kući da se osušim. Možda će biti još nešto danas za snimiti, ali ako ne bude, vidimo se u sljedećoj avanturi. Pozdrav!